Ćao ljudi, mislim da je vreme pre nego što počne moj vlog da odgovorim na dva pitanja. Gde je Aprilia? Aprilia je prodata, znači za to me smarate na svakom klipu. Znači Aprilia je prodata bukvalno pre ono, pa 4 meseca, možda čak i jače. Gde je Ducati? Ducati je tu, dva motora imam, Ducati se ne prode, Ducati ostaje. Možemo da krenemo sada sa današnjim vlogom, idemo da skinemo katalizator sa Benelija, vrlo je lako, vrlo je jednostavno, tako da vidimo se na putu. Inače, ljudi, šta ćemo danas da radimo? Ajde malo da pričam sada dok sam na ovom delo za uključenje. Skidamo naš katalizator sa Benelija malo da prodiše i da dobijemo malo zvuka, jer kad sam bio skinuo zadnji ovaj lonac, to je zadnji auspuh, kako god želite da ga nazovete, nije bilo razlika u zvuku, što znači da ga katalizator kuši, sačuvaj Bože. Vidjet ćete kad budem skinuo katalizator koliko je to ogromno, ali ono, dok ne dođemo do tamo, uživajte u predelima Srbije. Čisto da kažem zašto skidam katalizator. Puno vas me smaralo, nije valjda da se već zapušio, nije valjda da se kines već pokvario. Ne ljudi, ne budite maloumni. Skidam katalizator kako bih dobio zvuk, jer kad sam skinuo zadnji lonac, to je zadnji auspuh, top kako želite, nisam dobio apsolutno ništa. Znači, bukvalno nije bilo razlike između zvuka. Tako da iz tog razloga nisam mogao da verujem da može katalizator toliko da uguši zvuk na motoru. Ali zaista je tako. Tako da idemo sad da skinemo to čudo, da ovaj Benelli prodiše, da sve to bude kako treba. I onda ćemo da vidimo ovaj, da li ćemo dobiti malo ovaj snage, da li će malo više da pucka na auspuhu, i to je to. Poenta mi je samo da imam zvuk i malo da izvučemo više snage iz Benellija. Ok ljudi, znači krenuli smo u posao. Autoservis Marić, molim lepo, Novim Banovcima. Dođite kod gospodina da uradite kako treba vaš motor. Znači, sad ćemo da skinemo katalizator, on se drži na dve šelne i jedan šraf, ako se ja ne varam, tako? I onda ćemo da uzmemo tu da stavimo cev i to je to. Skinuli smo katalizator, stavili smo cev i rešili smo celu priču. Je li tako, momci? Ok, ljudi, znači skinuli smo zadnji top, sve smo raskačili, katalizator se bukvalno drži na dva šrafa, tako da i to smo skinuli, sad ide onaj graciozni deo gde skidamo katalizator. Majstore, ali teško ovo za sada za rad? Pa onako, dobro je. Nije toliko zahtjevno, a? Napisano da dovolj. To je to. Rešeno, katalizator je zvanično izvađen. Jel imaš negde vagu da ga stavimo, da ga izmerimo? Ima na kućno, ova. Ja mislim da ima 7 kila, a? Pa imam. Težak je, težak je. Pa da nećemo kući u vlagu. Sad ćemo možda da vidimo koliko ima kila, ali poenta priča, znači kada skinete katalizator, motor će sada da prodiše. Skinuli smo 7 kila sa motora, to je po meni poprilično. Tako da idemo dalje. E pa majstore, šta smo uradili? Evo, sad smo promenili, znači stavili smo cev, uradili smo sve ovo, znači kompletno, skinuli katalizator. I sad se nadamo da će biti sve, što kaže, u najboljem prijedlogu. Znači, kao što vidite, znači, cev je lepo isavijana i izvarena, znači, bukvalno ručni rad, što bi se reklo, i po meni izgleda fenomenalno. Sad ćemo da čujemo i zvuk, tako? E, sad ćemo čuti i efekta, da. Može.
Xperia takođe. Vidjet ćemo kada se bude vozio. To je to, ljudi, šta da vam kažem. Evo, ako želite Alpsku da se odrede kako treba, znate gde treba dođete, znate gde su Novi Banovci. A evo ga zlato, od preko 10 kg. Više ga nema. Eto, da smo sklonimo. To je to. To je to, ljudi, sad se vraćamo na motor. E pa ljudi, to je to, hvala. Dobro ti želim na tamo, pa se vidimo. Hvala puno na ovome, hoću. Ljudi, rešili smo, znači, Benelija, čuli ste kako se čuje, sad ćemo da vidimo kako se čuje preko GoPro. E, to da. Znači, motor je sada jezivo glasan, što je bio cilj, je li tako? Tako da sad idemo da uživamo u zvukovima Benelija. Opa! Sad, da li ću moći ovdje da ga zalavim, mislim da ću moći. Vidimo se! Uha, se čuje sada Benelli. Oh, kakav zvuk ima! To je to! Kako puca! Jujujujuj, ovo je sad čuje Bože sada. Ok, ljudi, mislim da čujete Benelija sada najzad. Ima veoma lep zvuk. Kako puca! Majko moja! Ovo je fabrički auto, samo bez katalizatora. Pre svega, hvala puno momcima što su mi sredili ovo. Jako brzo, kvalitetno. Tako da nema greške, stvarno. Odradili su za sve pare, što bi se reklo. Jako sam zadovoljan, jako sam srećan. Bože, meni krvare uši od ovog zvuka, brate. Toliko je glasan. Naravno, kad ga vozite ovako normalno, nije toliko strašno. Ali da, da se vratimo na temu. Prezadovoljan sam sa Benellijem, jako me dobro služi, mislim, nove ljudi, morate skapirati to. Bukvalno nema greške. Svima bi savjetovao da uzmu novo motor, ako su mogućnosti, ako mogu, naravno. Lepo, brate, napraviš ovo i ne razmišljaš. I ono što je, na primjer, dobro kod ovog moda, što kad god mi se ćefne, mogu da vratim katalizator, da imam normalan zvuk. Što mi je isto bilo veoma bitno. Jer u svakom trenutku, znači, ja mogu da vratim katalizator i da budem, što bi se reklo, regularan. Baš se dobro čuje, kako puca, brate. I ono što je najbolje, što kada skinete katalizator, neće vam prijaviti nikakvu grešku, tako da to mi je isto ekstra. Što znači da je motor napravljen da se skine katalizator, što bi se reklo, može da radi bez njega. Sad, vidjet ćemo da li ću u skorije vreme staviti ovaj filter da dobijem malo više vazduha i možda neki remapping, ali ne znam gde bi radio remapping za Benellija. Ne znam ko bi to mogao da uradi, ako znate, pustite mi poruku na Instagram da mogu da vidim šta, gde i kako, ali mislim za ovu sezonu što se tiče modova skinuli smo katalizator, eventualno možda stavim druga ogledala jer su ova jako gadna, jer su prevelika. Potom vidjet ćemo i da, moram da uradim za ovu sezonu, znači sedište. Tako ljudi, eto, rešili smo ovaj azvuk na Benelli, sad se lepo čuje. To smo rešili i idemo dalje u sređivanje, što bi se reklo. Ja sam nadam da ste uživali, da ste vidjeli nešto zanimljivo. Napravili smo Benellija da može opet da propeva. Hvala vam puno ljudi na gledanju. Ne zaboravite da lupite like, da se subscribe-ujete na moj kanal Biker Baja. Da me zapratite na Instagramu, biker_baja, i šta da vam kažem, do sljedećeg motovloga se vidimo. Ćao!